Bolje bi ti bilo da nas ne zezneš. Da, sad je na gore. Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas testiramo novi Mekov Fix Fluid. Od kako sam videla ovaj novi puder Mekov, ja sam na iglama. Čekala sam svoju nijansu. Ja sam se dvomila između par nijansi i onda sam radila onaj njihov online kao shade match. I na kom god da sam svetlo probala, oni su mi nudili C4 kao moju odgovarajuću nijansu. I kad sam bila sad nedavno u Italiji, ušla sam da probam u radnji i da vidim da li je C4. I matchovala sam C4 i zaista je bila baš dobar match. E sad, i kad sam radila taj online check i kada sam radila to u radnji, imala sam spray tan koji danas, rekla bih, ako se dobro sećam, da li mogu da se setim kada sam stavila spray tan. Da, mislim da je ono relativno sve. Što vam uvek kažem, kako biste znali, znači otprilike da ja ne biram uvek svoju nijansu, znači za svoj ten, nego nekad biram prosto i nijansu za svoj spray ten, pošto ga svakako imam stalno. E sad, prvo ćemo da isključimo grejanje, jer sam ja toliko, znači, van sebe da ovo neće biti izvodljivo ako radi grejanje. Ja naravno imam oba pudera danas, stari MAC Studio Fix Fluid i novi MAC Studio Fix Fluid. I čini se da je ova nova nijansa koja mi trebalo bi da mi odgovara dosta tamnija od ove. Ovo je nijansa koju sam ja uzela zajedno sa tamnijom nijansom. To smo negde mečovali u prodavnici, ja i jedna devojka. I mislim jedna devojka koja je radila tamo i ona mi je preporučila te kao dve nijanse. Ja sam tražila da svetlije bude negde za mene, tada nisam koristila spray tan, tako da ova nijansa koju imam je NC15, a nijansa koju sada ovdje imam nova je C4. C4 je sa toplim podtonom. Mekove nijanse i te njihove oznake su malo možda komplikovane, ali C su nijanse sa toplim podtonom. Kako više ne biste morali da kupujete dve nijanse da biste mešanjem dobili svoju savršenu nijansu, mada ja zaista smatram da ni pre to nije bilo potrebe da se radi jer je Mac imao tipa 50-ak nijansi. Mac sada ima 71 nijansu novog Studio Fix Fluida, znači 71 nijansu pudera. Verujem da niko neće morati da kupuje dve i verujem da svako može naći savršenu za svoj ten. Ovo je ujedno i najveći rang nijansi ikada u Evropi. Nisam sigurna za Ameriku, verovatno postoje brendovi koji imaju više u Americi, ali što se tiče Evrope, Mac je oborio rekord. Da je to što novi Mac Studio Fix Fluid čini različitim od starog Mac Studio Fix Fluida. Najpre ono najočiglednije, to je da novi dolazi sa pumpicom, hvala gospodu Bogu. Ranije ste pumpicu morali da kupite odvojeno i bila je onako tipa 5 evra, a sada dolazi ova pumpica koja je ista kao na njihovom fiksatoru. Tako da ovo je sjajno, možete da zatvorite i otvorite top i nema dodatan poklopac i to kao što ova ja mislim da ima mali poklopac koji smo verovatno svi negde izgubili, pa onda imate ovaj dodatak, da li ima? Ne, dolazi samo s ovim dodatkom, kao kapicom. Ono što ih također razlikuje, ja ću ih probati na ruci jedan i drugi pa ćemo da vidimo kako na dodir se čini, je to da je ovaj novi soft matte finish, da je dosta, piše da je breathable, znači da dozvoljava koži da diše, jer ovaj puder je zaista bio cement. Ono što mene isto također zanima je da li su promenili miris, zato što ovaj je jako smrdeo, prosto osjećao se na tešku hemiju. Piše, znači i na bočici piše da je, da kontroliše lučenje sebuma, dakle kontroliše ulje, da je dosta dugotrajan, znači kontroliše mašćenje kože, da to je sve što piše i naravno piše da se promućka, to je sve što piše na bočici. Informacija koju sam ja našla je da sada sadrži 87% skin care u sebi, dakle i neguje kožu, štiti barijeru i obnavlja barijeru kože, što je verujem svima potrebno manje više jer kako su nas u posljednjih godinu dve dana bombardovali kiselinama i raznim baš agresivnim sastojcima, sad verovatno svi rade na tome da obnove barijeru kože, pa eto i MAC je dao tu mogućnost obnavljanja barijera kože dok ga nosite. Ono što je također super što oni tvrde na svom sajtu je da je puder nekomedogen i kažu da je pogodan za sve tipove kože zbog toga, tako da i za masnu, i za suvu, i za mešovitu, za svakog ima po nešto u ovom puderu. Da biste mu dali sjajnu završnicu, oni preporučuju da ga koristite sa njihovim strobe creamom, a možete verovatno stavljati i bilo koji tako malo luminous
proizvod koji imate, koji sadrži možda eventualno šljokice ili te svetlucave čestice, tako da možete da ga razbijete. Ja sam i ranije razbijala gustinu i tu mat završnicu Studio Fix Fluida sa radnim proizvodima, tako da možete da mešate sa bilo čim. Ja planiram da mešam ako bude previše jak, ako ne bude bio onako kako zamišljam upravo da jeste, ja ću da ga mešam sa raznim tim serumima koji su sada aktualni, pa ćemo da vidimo, ali ono što treba da znate je da je na bazi vode, pa nemojte da ga mešate sa nekim uljanim proizvodima i slično, zato što verujem da neće dati ni malo dobar rezultat ta kombinacija, tako da gledajte da ga mešate sa nečim na bazi vode. Verujem da je to sve bitno, da sam vam rekla sve bitne informacije, ako se nečega setim dodaću kasnije, a hajde mi da krenemo da upoređujemo prvo ova dva proizvoda. Ja ću prvo na pločicu da istisnem oba, da vidimo tu strukturu, pa ću onda probati na ruci oba da vidimo koja je razlika tu na ruci, osim evidentne razlike u nijansi. Hajde, prvo ću sa ove strane novi, pa ću sa ove strane stari da stavim. Na kraju krajeva vidjet ćete po nijansi koji je koji. Stari, novi. Gledaj sad ovo što je zanimljivo, da je stari tečniji. Uzet ćemo u obzir da je stari dosta star, tako da daćemo mu, oduzet ćemo te neke poene, nećemo mu suditi na osnovu baš ne možemo ih potpuno upoređivati zato što je stari dosta star. E sad, hajde da vidimo, čekaj samo da se ja koncentrišem. Hajde da prvo probamo novi zato što me zanima miris. Boga mi je ovo dosta tamna nijansa za mene, ova. Dosta je tamna, ovo je znači stari, a ovo je novi. I kao što vidite, nema neke razlike u strukturi. Meni se stari čak čini tečniji i sjajniji. Dok je ovaj novi onako malo je mekši i nekako je više mat na koži. Vidim koliko mogu blizu da vam pokažem, vidite. Deluje da je ovaj malo više mat, dok je ovaj onako dosta sjajan, mada se on dosta sušio na koži uvek. Moram da kažem da me nijansa stvarno brine, ali hajde da vidimo. Očistila sam ovu pumpicu da možemo da krenemo iz početka. Evo, istisnula sam neke tri mini pumpice iz njega, ali baš mini su. Tako da verujem da nije potrebna velika količina u svakom slučaju. I moram da kažem da prolazim kroz jednu fazu, moram da podelim s vama da prolazim kroz fazu u posljednjih nekoliko dana, a to je faza da koristim Beauty Blender. Koristim Beauty Blender već nekoliko dana. Koža mi je tako nekako delovala neublendano i toliko mi je šminka nešto delovala sva crusty i nikakva i onda sam mislila ajde da vratimo blender, znači tako da sam vratila blender, pa ćemo vidjeti. U svakom slučaju bih ovo probala da blendam i blenderom znajući MAC Studio Fix Fluid, ali hajde, dosta priče, hajde mi da krenemo. Dosta je gust, znači zaista je gust. Upa, ovo ne izgleda strašno na koži. Ma ne, jeste da možda malo oksidiram, mada možda malo, da, malo oksidira, vidim. Ali dobro, nije to ništa strašno, da, oksidira. Vidite, boga mi malo više oksidira, da. Jako, ja kao ne mogu se da odlučim koliko oksidira, više oksidira, tako da pazite. Ali, okej mi je, nije mi toliko loša nijansa, stvarno. Kad uporedimo sa pudrom kojim sam prethodno testirala, ovo je super. Čak pokriva manje nego što bih očekivala, ali je baš lepo blenda, baš je soft matte. Baš je soft matte. Vidite kako se vidi da mi je matirana ova strana. Ja imam SPF ispod, sveže stavljen, i imam znači običnu negu. Obzirom da sam ustala pre možda, pa pre 2 sata, verujem da imam malo i sebum, ali nisam htjela da se umivam. Nisam htjela da skidam skincare, baš namjerno da bih vidjela kako radi, znači baš lepo matira. I onako ostaje prozračna koža, znači onako baš je soft matte formula, što mi se jako sviđa. Mislim da sam vam rekla, da li u prošlom ili u pretprošlom videu kad sam testirala neki od proizvoda, da sam umorna više od seruma i da mi baš fali onako da dobijemo neki puder koji je soft matte. Znate da ja obožavam Maybelline serum i baš sam malo preuporedila i nijanse. Ja, ovo jako lepo izgleda. Ali može da se pojača. Piše da može da se nadograđuje. Tako da ja bih i pojačala čak. I love it.
ovu stranu ću da blendam četkicom. Da probamo. Znači, imajte na umu da oksidira. Možete da uzmete i svetliju nijansu. Ojo, naravno da se njihovom četkicom jako lepo blenda. Ja obožavam ovu njihovu četku zato što je tako gusta i tako dobro blenda, ali sam primetila da, na primjer, tečnije proizvode upije, iskine ih nekako i onda zato, kažem vam, zato sam se vratila na Beauty Blender, jer ja imam jednu silikonsku četkicu koja je pa previše retka i ona mi je onako, ona tvor četkica, ona mi je onako, ne znam, nije mi to to. Ranije sam koristila, u jednom periodu sam samo nju koristila za tečni pudar i bila mi je super, ali htjela bih da nađem neku malo gušću silikonsku četkicu. Nisam sigurna da li se baš setuje sam, ali i onako, da, nema, ne ostaje mi prst nigde i oko ovako baš pritiskam prst. Mislim da treba ga brzo blendati jer vidjela sam kako mi se ovdje malo zakačio i osušio kako ga nisam izblendala. Tako da uporedite mi čelo i ovaj deo lica. Drago mi je što je MAC nekako shvatio da baš slabo koristimo te pudere za cementiranje i matiranje i čak verujem da i profesionalni šminkeri slabije koriste tu njihovu formulu, je baš jaka. Mislim, i onaj Estée Lauder, znate da je prejak puder i on mi je nekako mnogo jak. Znači, kao ne želim da do te mere budem cementirana, tako da ovo je fantastičan finiš. Fantastičan finiš. Odoh da uradim ostatak lica i onda sumiramo utiske, jer ovo je, jako mi se sviđa. Prvo, nijansa uopšte nije strašna kao što sam očekivala. Sad kao upalim detetom video i ono kao šlogiram se. Rekla bih da nije, znači ja upalit ću prednju kameru. Ma kakvi. Ne, jako je dobra. Drago mi je što je nijansa, da kažem, malo tamnija od onoga što bih ja verovatno... Da sam sama birala, posegnula bih za dosta svetlijom nijansom, jer ja nekako iz navike sam uvijek bolje svetla nego tamna. Bolje je da konturama i bronzerom odradite te senke na licu, nego da bude tamna nijansa, jer se tamna nijansa po mom mišljenju jednostavno vidi. Jednostavno vide se uši, vidi se vrat, vide se ruke. Obzirom da ide leto, i ja ću kao pocrniti, ja ne crnim. Ali, uhvatit ću malo tena. Znači, uhvatit ću malo tena. Tako da ovo me raduje. Jeste bolje kada je tamnija nijansa, zato što mogu i da je mešam i svašta. Imam dosta svetlih pudera. Tako da, što sam ja očekivala da je ovaj dosta svetao kao. I ja kao, kupit ću ja, konačno imam izgovor da kupim L'Oreal serum za leto. Tako da ono, mada imam izgovor da kupim L'Oreal serum za leto, ali pričat ću vam o tome. Znači, ja još uvijek nemam korektor ispod očiju. Nisam ga stavila ovdje, znači nisam ovdje nanela, ali sam ga ovdje nanela, negdje onako izblendala i prosto... Znate kad je puder pretežak, kad je on na koži i vi znate da je on na koži, ovo ne. I moram da kažem da se miris gubi, dok ga blendate onako ne osjeća se toliko miris, jer miris je moj najveći, znači moja najveća zamjerka MAC-ovim puderima, iako, kako da kažem, nisu parfimisani. Sad ja ne znam, evo sad mi je palo na pamet prvi put da istražim da li to zapravo oni ničime ne neutrališu taj miris. Jer znate, kad je puder potpuno bez mirisa, onda verovatno postoji neki neutralizatori mirisa. Jer ne verujem kad se ovo sve meša i kad se puder pravi da on baš nema nikakav miris. Kao možda je to, nije bitno, uglavnom nema parfema, što je jedan od najvećih iritanasa. Tako da je to opet prednost što nisu stavili parfem u proizvod, jer onda omogućavaju da i ljudi sa osjetljivom kožom koji možda iritiraju parfemi mogu eventualno da koriste. Ja sam oduševljena, u startu sam najveći strah imala zbog nijanse koje oksidira, ali kažem vam, ja sam testirala na svim mogućim svetlima, znači ja sam na sajtu testirala sa ringom, testirala na prozoru, testirala na polju, testirala svuda, testirala jer sam htjela, mislila sam da će bilo koja senka da će izazvati da taj online kao... to što vam online mečuje nijansu, da će pogrešiti. Međutim, rekla bih da nije. Opet kažem, nadam se da neću doživjeti šlog kad budem editovala video ili kad se budem sad sklonila sa reflektora i kad budem stala na prozor i kao... Jer inače ovako planiram sada da idem na posao. Ne sada, nego za nekoliko sati. Jer hoću da ga testiram.
Znate, kad puderi prosto sede na koži i vi znate da su oni tu, ima tih nekih teških pudera koji jednostavno moju kožu opterete. Ja imam pore i imam i neku teksturu ovde od silnog i čačkanja lica i mislim, mojih godina, šalim se. Ali kažem, imam teksturu na primjer ovde, imam teksturu na koži, normalno da imam teksturu, tako da ne primećujem da je on bilo gde zašao, da je bilo gde, da se bilo gde nije lepo ublendala, čak je on na bradi, nema ga ni na bradi, tu se uvijek pokazuje težak puder, bar kod mene. Imala sam strah kad sam stavila na paletu i kad sam videla da je gušći od Studio Fix Fluida starog, razmišljala sam kao, pa kako sad soft matte finish i kako sad kao skincare ingredients i kao easy to apply, breathable, a kao gušći od ovoga. Baš sam se u startu zabrinula jer sam ja bila oduševljena, ja sam ušla u ovaj video u fazonu, ovo će sad da razbije i kao, i onda kao okej. I ja sam planirala da uzmem njihov Radiance, a sad mislim da mi je ovaj bolji od Radiance-a. Volim da mi se koža prosija, nemam problem s time. Tako da imam problem jedino kad recimo sebum razbije puder, ali to ćemo tek da vidimo. Hajde, ja sam se baš raspričala. Evo vam prvi utisak, evo testiranja. Nadam se da vam se video dopao, nadam se da ste zainteresovani za ovaj puder i da je ovo bilo korisno za vas. Pišite obavezno komentare šta mislite, da li biste probali ovaj puder, kako vam se dopada što MAC Cosmetics nešto reformulisao, zato što MAC stalno kritikuju što nema novine. To kad vidim da neko kritikuje, pa ne može svako da konstantno menja brand. Ja MAC baš zato i volim, zato što su taj OG brand make-upa gde znaš šta kupuješ, da li je dobro ili nije. Oni imaju stalno te neke njihove limited serije, saradnje ili eventualno tako nešto, ali ti znaš šta dobiješ kada kupiš MAC. I ono što ja najviše volim kod njih je kad promene neki proizvod, oni to rade kako treba. Ja mislim da, znači sigurna sam da ovo što su matte ružave promenili, mislim da je to zaista dobra odluka, jer jesu dosta teški, ja obožavam Honey Love, ali meni je mnogo teško da njega nosim na usnama, posebno kad hoću duže vreme da ga nosim, i ja sam isto oduševljena što je Honey Love svetliji sada, apsolutno sam van pameti što se toga tiče, jedva čekam da probam i taj proizvod. Da vam pokažem, ne znam da li to može lepo da se vidi, ali nijansa je zaista super, uopšte nije narandžasta. Mislila sam da će biti mnogo narandžasta, tako da zadovoljna sam skroz. Evo me, za malo da zaboravim da snimim update. 9 je sati i ja sam se danas našminkala negde oko 12, ja mislim sam ga nanela. Tako da računamo da je 9 sati skoro na mom tenu. Nisam ga danas u toku dana uopšte blotovala, ni maramicom, znači apsolutno nisam htjela da ga diram. Skontala sam da sam zaboravila i da setujem te zonu i ovaj deo oko nosa, što obično radim zaista. Zaboravila sam da to uradim, ali sam i više nego zadovoljna kako ovo izgleda. Stavila sam samo danas Fix Plus, zato što sam se kao plašila da sam čak i previše matirana, ali moj prvi utisak bi bio jako dobra ujednačenost tokom celog dana, znači nije mi se nigde obrisao, izgubio, da kažem malo, ono kao, ja to zovem da se isfleka ten, da se negde mestimično upije ili sebu malo izbije, razbije to i slično, ništa, apsolutno mi se ništa nije desilo, prosijala sam se solidno, mnogo manje nego što se prosijam kada nosim, ne znam, Maybelline serum ili L'Oreal True Match kada mešam sa puderima ili šta god. Znači, mnogo manje, bar ja tako mislim. Jednostavno, kažem, prvi utisak mi je nerealno dobra soft matte završnica, znači prava soft matte završnica i jako dobro ujednačenost tena, jako dobra pokrivenost. I jednostavno lice izgleda baš dobro. A ono što, da kažem, evo, malo mi smeta zaista je nijansa. Nekako mi deluje mrvicu narandžastija nego što bih ja to volela da bude. Kao da je nekako, ne znam, pretopla topla. Znači pretopao topao undertone, šta god. Znači sad pokušavam da kažem, ovako umorna. Ali da, volela bih da je možda mrvicu žući, a ne toliko narandžasta. Sam se skljokala, bože, umorna sam. Volela bih da je žući, a ne da je toliko narandžast. Opet kažem, nije ništa nepopravljivo što bi rekli na TikToku. Tako da definitivno je puder sjajan. Ja sam prezadovoljna. Puder koji ispunjava zadatak. Vidimo se, ćao!